Ova godina ima sve preduslove da bude revolucionarna po pitanjima koja se tiču životne sredine. Rastuća pažnja medija kao i set zakona mogli bi da pokrenu Srbiju u pravcu čistije i zdravije budućnosti. Trenutno stanje je sledeće. Zagađenost vazduha od saobraćaja povećana je za 50%. Broj automobila za posljednje 2 godine je veći također za 50%, a ugljen dioksid je glavni krivac globalnog zagrevanja. Građani Srbije godišnje bace 227.000 tona otpadnog papira. Kada bismo ga reciklirali, spasilo bi se 3,8 miliona stabala drveća. U Srbiji se potroši 4 puta više energije nego u Sloveniji i čak 5 puta više nego što potroše građani Austrije. Kada bi svako od nas bar malo promenio navike, obavio bi svoj deo posla na putu ozdravljenja i očuvanja životne sredine. U reci Tamiš, duž gradske plaže u Pančevu, došlo je do pomora ribe, rakova i školjki, saopšteno iz Ministarstva životne sredine i prostornog planiranja. Na tom delu Tamiša ne postoje ispusti industrijskih postrojenja, a analiza vode i uginulih riba pokazuje da je uzrok nedostatak kiseonika usled naglog opadanja vodostaja, kao i nekontrolisan izliv fekalne kanalizacije direktno u reku. Analize također pokazuju da je kvalitet vode Tamiša gori od 4. kategorije, što znači da je praktično ravan kanalizaciji. Očekuje se da će se uginuće ribe nastaviti sve dok se nivo reke ne podigne i tako zagađenje razblaži, a voda obogati kiseonikom. Visoke temperature sa kojima se poslednjih godina suočava ceo svet, ali i napredak tehnologije doveli su do toga da su u borbi sa vrućinama u više od 60% domaćinstava osnovno oruđe rashladni uređaji. Klima uređaji mogu biti zdravi, ali samo kada se pravilno koriste. Loša upotreba klime može doneti više štete nego koristi, a u najgorim slučajevima čak i ugroziti život. Ključni faktori koji utiču na pravilno korišćenje klime su mesto na kojem je uređaj postavljen, temperatura hlađenja prostorije, način i učestalost održavanja uređaja, a često su bitne i njegove tehničke karakteristike. Istraživali smo da li klima uređaji mogu da utiču na životnu sredinu i kako. Poznato je da klima uređaj u sebi sadrži rashladno sredstvo, to jest popularno nazvane freone, tako da logično je da prilikom montaže, prilikom popravke ili bilo kakvih drugih radova na klima uređajima, moguće je da dođe do curenja tog gasa. Srećom, to nisu neke velike količine koje bi mogle da naprave ne znam kakav problem, ali s obzirom na to da znamo da je u poslednjih nekoliko godina, naročito sad povodom ovog globalnog zagrevanja, ugrađeno veliki broj tih rashladnih sredstava, da tako da kažemo, odnosno klima uređaje. To je velika količina koja kada se sabere daje dosta zabrinjavajuće rezultate. Kada se govori o odgovornosti, zagađenje životne sredine usled nepravilno korišćenja klima uređaja može se pripisati i korisnicima i onima koji rashladne uređaje ugrađuju, tvrdi za Ekobalans Ivan Šiler koji se upravo time i bavi. Kada gledamo to realno, mislim da je odgovornost pola-pola, 50% je na samim korisnicima, odnosno vlasnicima klima uređaja i 50% je na montažerima, odnosno majstorima koji ugrađuju te klime. Kada mislim na majstora, hoću da kažem da velike, nažalost, u današnje vreme mnogo je nestručnih lica, oni koji se bave tim poslom, a nisu za to kvalifikovani. I tu nastaje najveći problem. Druga polovina su sami, kažem, ti vlasnici, odnosno građani koji koriste klima uređaje i koji na vreme, odnosno neblagovremeno ne zovu majstora, odnosno servis, da izvrše tehničko ispitivanje i kontrolu rada tog aparata. Kada će iscuriti gas i da li će iscuriti, to vam niko ne može garantovati. Znači, ni sam uvoznik, ni sam proizvođač klime, niti sam majstor. Ali zato možemo naravno to da sprečimo blagovremenim pregledom. Filtere u klima uređajima treba redovno čistiti i menjati da uređaj ne bi postao zagađivač umesto raslađivača. Filteri zadržavaju nečistoće, prašinu, insekte, pesak, dlačice i bakterije. Zato ih je potrebno čistiti najmanje jednom mesečno i menjati kad su dotrajali. U suprotnom, neće dobro funkcionisati. Od izuzetne važnosti znači znati da sam taj čin što ljudi mogu sami da urade i skinu i očiste te filtere nije dovoljno. Znači vi time skinete prašinu i skinete ono površinski. Ono što ostaje u samom aparatu to mnogo puta ni ne može da se vidi. Na mnogim mjestima ne može da se vidi golim okom. A tek kad se otvori klima uređaj, kada se dođe na adresu, kada se rasklopi i vidi šta je unutra, je onda ljudi ostanu u neverici prosto kakav izvor zaraze imaju u prostoriji. Neki od najpoznatijih bolesti su sindrom, bolest na zgradi, legionarska bolest. U zemljama Evropske unije zakonska regulativa obavezuje proizvođače rashladnih uređaja da koriste ekološke vrste freona koje ne oštećuju ozonski omotač. Kvalitetno uređenje životnog i radnog prostora podrazumeva klimatizaciju koja čuva zdravlje ljudi, štedi energiju, zadovoljava tehničke kriterijume i ne zagađuje prirodu. Ipak, velike količine hlorofluorokarbona koje ispuštaju klime i tekako utiču na ozonski omotač. Klima uređaji troše mnogo struje, što opet utiče na životnu sredinu. Pitali smo Ivana Šilera da li skuplji klima uređaj znači ekološki prihvatljiviji. To bi trebalo da je tako. Znači, u zadnje vreme pojavili su se nekada su klima uređaji najčešće koristili rashladno sredstvo R22. Zatim se pojavio R407C i sada najnovi R410A gas koji se znači koristi u najsavremenijim i najnovijim uređajima. Mogu bi da kažem da cena znači kvalitet. Po nekoj tezi gas R410 uopšte ne zagađuje samo okolinu. Međutim, naravno da nije zdravo kada se ispusti ta količina gasa u samu, kažem, atmosferu. Na kraju, nudimo vam još nekoliko saveta kako da efikasno rashladite svoj dom. Obavezno zatvorite prozore i spustite roletne. Stavite zaštitnu foliju na prozore izložene prevelikom zagrevanju i zaštitite spoljnu jedinicu od direktnog zagrevanja kako biste uštedeli energiju. Kratak period prilagođavanja prilikom izlaska iz rashlađene prostorije na vrelinu i obrnuto pomoći će organizmu da se adaptira na promjenu temperature. I ne zaboravite da redovno servisirate svoje klima uređaje. Republička inspekcija za zaštitu životne sredine utvrdila je povećanu koncentraciju benzola i ukupnih ugljovodonika nemetanskog tipa u Pančevu. Ovo zagađenje vazduha posljedica je isparavanja derivata sa mesta gde se pretače gorivo u cisterne. Iako je rafinerija osavremenila autopunilište svojim sistemima za pretakanje goriva, problem su cisterne koje nisu prilagođene za takav utovar, pa dolazi do isparavanja. Što se tiče rada naših operatera, vi znate da je samo rafinerija u radu. Oni su danas tokom jutra obustavili otpremu motornih benzina na autopunilištu, otpreme na pristanu nije ni bilo. Meteorološki uslovi su i dalje slični kao što su bili i prethodnih dana, odnosno nepovoljni za razblaženje zagađujućih materija. Nova zagađenja mogu se očekivati sredinom narednog meseca, za kada je najavljen početak rada Petrohemije i Azotare. Elektronski otpad veliki je izazov za sve ekologe sveta, pa i naše. Stara kućišta od računara, procesori, ploče, ketridži i toneri mogu da budu izuzetno opasni po životnu sredinu, ako se nepravilno skladište ili odlažu. Podaci pokazuju da se skoro 10 ketridža svake sekunde baci, što na godišnjem nivou iznosi preko 300 miliona tona opasnog otpada. Vrsta plastike na ketridžu nije pogodna za reciklažu i ukoliko se odloži kao otpadni materijal, potrebno je više od 1000 godina da bi se biorazgradila. Ono što mi radimo ovde u kompaniji je da svaku kasetu koja dođe otvorimo, iz nje izvadimo sve potrošne delove, izvadimo sve kabajuće delove, očistimo je od otpadnih toner praha, onda takvu kasetu napunimo novim toner prahom, stavimo u nju nove potrošne delove koji se kupuju na tržištu, zatvorimo je, stavimo sil traku koja garantuje da je proizvod nov. Svaku kasetu individualno testiramo, upakujemo i prodajemo kao nov proizvod koji garantuje isti broj stranica i kvalitet štampe kao originalna kaseta. Kao provereno najbolji način za sprečavanje gomilanja ketridža po deponijama je reproizvodnja. Reciklažom se materijal pretvara u sirovinu koja se koristi za proizvodnju novih predmeta, dok reproizvodnja koristi veliki procenat već uloženog u originalni proizvod. Radna snaga, energija, novac, sve to u lancu reproizvodnje ostaje netaknuto. Koliko je reproizvodnja važna govori i podatak da industrija za reproizvodnju godišnje uštedi energije koju proizvede 5 prosečnih nuklearnih elektrana. Za proizvodnju jednog toner ketridža se potroši i do 4 litra nafte, troši se puno drugih resursa, troši se ljudski resurs i radna snaga. Ono s čime reciklaža, odnosno reproizvodnja u ovom smislu doprinosi, je da se ne troše ponovo prirodni resursi za proizvodnju novog, zato što se štedi radna snaga, a i zapošljava se određeni broj ljudi za preradu otpada ove vrste. Zbog toga ne čudi činjenica da su mnogi proizvođači započeli posao reproizvodnje kako bi pomogli očuvanju zemljinih resursa. Osim toga, korišćenjem reciklažnog ketridža smanjuje se potreba za upotrebom aluminijum bikarbonata, nafte i drveta, što znači da se između ostalog čuvaju i prirodna bogatstva. Sve otpade koje generišemo u procesu proizvodnje, imamo za njih kompletno urađene tokove otpada, znači da imamo kompletnu dokumentaciju koja prati takav jedan proces, imamo ugovore sa firmama koje preuzimaju od nas otpada i dalje se bave reciklažom tih ostataka. I kolika je iskorištenost u procentima? Možemo da kažemo da imamo iskorišćenost od nekih 95%, a ukoliko uspemo da rešimo problem koji trenutno imamo, a to je problem sa otpadnim toner prahom, za koji smo uradili studiju mešanja sa asfaltom, i ukoliko uspemo da rešimo taj problem, možemo se približiti konceptu Zero Waste, odnosno nula otpada. Planetu nismo nasledili od predaka, već je pozajmljujemo od potomaka. Deviza je kojom se na prvom mjestu rukovode u ovoj uspešnoj kompaniji. Na sreću po našu okolinu, na radost 300 radnika koji su zahvaljujući reproizvodnji ketridža došli do radnog mesta, ali i svih drugih korisnika te opreme, jer su proizvodi iz Petrovaradina i do 50% jeftiniji u odnosu na druge. Uklanjanjem divlje deponije kod Vrežinskog mosta započeo je projekat Očistimo Niš, koji sprovodi javno-komunalno preduzeće Medijana. Uklonjena je i deponija na Viniku, a planira se i čišćenje divlje deponije kod podruma u Donjem Matejevcu. U okviru akcije Očistimo Srbiju, koju sprovodi Ministarstvo životne sredine i prostornog planiranja, očišćeno je Dajičko jezero u Parku prirode i rezervatu biosfere Golija. Velika količina smeća, jedno neodgovorno postupanje sa ovim smećem, iako se u blizini nalazi velik kontejner koji može ovo sve da primi, ipak moramo dodatno da se angažujemo, da dodatno angažujemo upravljača, da se on kasnije posle ovako jednog skupa nađe i da to angažovanjem svojih kapaciteta pomogne da se održava čistim Golija. Nije ovo nečije tuđe, ovo je sve naše, indirektno potencijalno dovodi do pojave bolesti. Cela priča očuvanja čiste Srbije jeste jedna zdrava priča i moramo, kažem, zaista svi biti uključeni. Akciju čišćenja jezera koja se nalazi u prvoj zoni zaštite obavili su radnici javnog preduzeća Srbija Šume. Jezero se godinama smanjuje, sada je prečnika 12 metara, a čišćenje doprinosi sprečavanju daljeg zarastanja u vegetaciju. potreba za uštedom energije svakog dana je sve važnija, izvora je sve manje, a potrošnja sve veća. Kako bi se prilagodila trenutnoj situaciji, Evropska unija je posebnim zakonom regulisala da svi novi električni uređaji i aparati za domaćinstvo, kao što su frižideri, mašine za pranje ili sušenje veša, peći, klima uređaji i sl., moraju imati oznaku energetskog razreda, koja pokazuje prosečnu potrošnju električne energije pri korišćenju uređaja ili aparata. Energetski razredi su označeni slovima od A do G. Oznaka A je najkraća strelica zelene boje za energetski najefikasnije uređaje. Energetski razred G je označen najdužom strelicom za uređaje sa najvećom potrošnjom energije. Energetski razred konkretnog uređaja prikazan je slovom na širokoj strelici crne boje sa desne strane skale, a potrošnja električne energije iskazana je brojem ispod skale. Proizvođači su u međuvremenu poboljšali energetsku efikasnost iznad one koje se zahteva propisima, tako da pojedini uređaji pored strelice za A razred imaju oznake A+, A++ ili AA ili 3A. Iako zakonska regulativa u našoj zemlji to još uvek ne zahteva, većina proizvoda i na našem tržištu ima oznake energetskog razreda, koje će vam pomoći da napravite pravi izbor pri kupovini. Uporedimo dva frižidera s ledenom komorom sličnih karakteristika, ali različitih energetskih klasa. Tipični frižider srednje veličine s malom ledenom komorom klase C u startu bude 5000 dinara jeftiniji od sličnog modela energetske klase A, ali zato godišnje potroši struje u vrednosti od oko 2000 dinara, za razliku od frižidera klase A koji potroši električne energije u vrednosti od 1000 dinara. Iz računice se jasno vidi da će se tih 5000 dinara razlike koje ste u početku izdvojili isplatiti u prvih 5 godina. S obzirom da je životni vek frižidera 10 do 15 godina, to nam govori da će nam frižider klase A u toku svog radnog veka uštediti od 5000 do 10.000 dinara. Veš mašina je jedan od uređaja koji se najviše koriste u domaćinstvima. Mašina za pranje veša energetskog razreda A, na primjer, ima za 40% manju potrošnju električne energije od istog uređaja energetskog razreda C. Mašina u A klasi, prvo što će manje trošiti vode, ima senzore u sebi koja praktično senzorski određuje koju količinu vode da troši. Isto tako je smanjena potrošnja struje što će se direktno odraziti na račune. Upravo na primjeru veš mašine mogu se pokazati i neke druge mogućnosti za uštedu energije osim energetskog razreda. Uređaji se klasifikuju od kapaciteta, funkcija programa koje ima i da li je digitalna, da li je manualna. U principu, što se tiče digitalnih uređaja, to je više uzimaju mlađe osobe, jer starije osobe više se boje da neće znati da koriste takav uređaj, mada je u suštini jako jednostavan. Mobilni telefon je mnogo komplikovaniji od obične veš mašine. Postoji razlika u materijalima koji se koriste. Uređaji više klase imaju kvalitetnije materijale, uglavnom su materijali koji mogu da se recikliraju, što je jako bitno. Samim ti se čuvaju resursi kojih je sve manje i manje. Ukoliko se želi postići značajnija ušteda energije prilikom odabira energetski efikasnih kućnih aparata i uređaja, ipak nije dovoljno da imate samo veš mašinu klase A, na primjer, a da su svi ostali aparati energetski neefikasni. Mahom se ta klasa najviše odnose na veš mašine, klime, frižidere, tog tipa uređaja, sudomašine itd. Ti neki baš ekstremno veliki potrošači, one se obično nalaze u B klasi. To su sandučari, zamrzivači itd. To je bitno napomenuti zato što su oni velikog kapaciteta. Potrebna im velika količina energije da bi ohladili veliku količinu materijala za kratko vrijeme. Ako na jednom frižideru energetske klase A godišnje uštedite 1000 dinara, to je možda beznačajna cifra. Međutim, ako to uradite sa svim aparatima, uštede su daleko ozbiljnije. Postojeće uštede vidna je na računu za struju ili računu za vodu, ali nije u tolikoj meri ako nisu svi uređaji u A klasi. Bilo bi poželjno da budu svi uređaji, onda se najviše vidi, najizraženije na računu uštede. Ali svakako postoje uštede iako se kupi samo jedan uređaj u A klasi. Ne zaboravite da neki aparati troše električnu energiju i kada ne rade, ali su na takozvanom stand-by režimu rada. I tad često potroši do 40% energije koju bi inače potrošili u toku rada. Očuvanje energije je od suštinske važnosti jer prekomernim nesmotrenim korišćenjem uništavamo prirodna bogatstva koje se troše da bi se energija dobila. Čuvajući energiju štitimo sebe, svoje okruženje i prirodu, ali i prepolovljavamo svoje troškove, to jest račune. Kako rastu cene benzina, hibridni automobili su sve popularniji. U praksi, hibridna vozila obično koriste oba izvora energije, motor i bateriju, kako bi dala pune performanse. Danas veliki broj svetskih automobilskih kompanija proizvodi vozila na čisto električni pogon, jer su štedljivija i jeftinija za održavanje, veoma su tiha, polaze bez stazaja. Ovaj model automobila može sa jednim punjenjem baterije koje traje 7 sati da pređe čak 160 km. Tokom vožnje na električnu struju dobijenu iz baterije ne emituju se nikakvi štetni gasovi, uključujući i ugljen dioksid. Ova vozila prilagođena su svakodnevnim potrebama većine evropskih kupaca, jer čak 80% vozača dnevno prevaljuje automobilom manje od 50 km. Kilometar pređen na električni pogon košta 5 puta manje od onog pređenog tradicionalnim vozilom na benzinski pogon. Dakle, korišćenjem ovih automobila isključeno je zagađenje vazduha. Buka se smanjuje za 90%, a troškovi održavanja vozila su manji za 60%. Građani Srbije u proseku godišnje proizvedu 300 kg kućnog otpada. Polovina završi na divljim deponijama koje se nalaze uz vodotokove, gradske trgove i parkove za decu. U zemljama Evropske unije prosečno se reciklira 40% kućnog otpada, dok je kod nas taj procenat 4 puta manji. Kućni otpad, ma kako to zvučalo, nije đubre i umjesto odlaganja na smetlište treba ga kompostirati jer je biomasa izvanredan oplemenjivač zemljišta i alternativa tresetu. Stoga proces odvajanja organskog biorazgradivog otpada treba da započne u domaćinstvu. Samo tako prirodu možemo ostaviti novim generacijama, bar u onom kvalitetu u kom smo je mi dobili na korišćenje.